I prosim ljudi, danas ću da igram Turbo Dismount. Pa krećemo. Ok. Uglavnom, šta? Možda se ne vidim, ne znam. Pa krećemo. Ovo ćemo da odradimo. Sve dobro? Dobro. Ajde. Neću ovaj auto, ovo je smoga. Znači tebe. Ovdje stavite s bicikla. Odradimo, više. Ok, stavimo neku lampu. Stavit ću... neću. Stavit ću tu. Ovdje, tu stavim tebe. A ovdje... tu ću... tu ću ovdje. Ok, idemo. Sve to dobro. Pa. Ne! Fuck. Ok. Ali sam išao. Jej. Pobjeda. Bla bla bla. Ljudi, sad ću... Sad jedno mnogo smešno vozilo. Idemo! Pun gas! To li je nešto pun gas? Vidi ko vidi će da možu. Oba ide gore do... sad ću izgledati. Pobjeda! Pobjeda! Ljudi, izvinite što dugo nisam snimao, to je zato što... Ok, ajde, Boga mi ideš brže. Čujete vi ovo zvonkovo? Tin, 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 tin. Kako ovo još vozi? Kako ovo još vozi, ja ću to da vidim. O, ne vozi. Može vozi, ne znam. Nisam snimao zato što nisam imao vremena da... malo ćemo ovu mapu... Nećemo više ovu mapu... Ovu mapu. Ok, svi ne znamo ovo. Neće biti, ali ne. Apsolutno ne. Ako? Vozit ću Ferrari. Ej, ja sam bliži. Ljudi, vidite, ja sam ga ostavio. Ljudi, vidite, ja sam ga ostavio. Ovaj ide... Čekaj. Ovdje ne može da se prođe. Ne može. Čekaj, nemam pojma. Nemam pojma kako sam to prošla. Čekaj da vidimo snimak. Kako sam to prošla? Znate svi koliko sam ostavio, eto toliko. Ko? Nisam prošla, dobro. Mislim, prošla sam. Ok. Ne. Joj, šta ja stiskam? Ok, ne možem sad, to ćemo... Ok, samo malo udarim. I... Ne! Neću ovdje ga. Pa popda. Ok, neka druga. Ja možu da mi se otključaju ovoga, ne znam što neću. Pa... Hoće na telefon, snimat ću na telefon ako mogu. Ne mogu na telefon za nekoliko godina ili mjeseci. Snimam na telefon.
Dobro, idemo. Jesi spreman? Spreman sam. Joj! Šta je ovo? Šansa. Idemo, mi si idemo. Mi se vozimo tu, idemo u grad. Malo si kupujemo neke stvari. Dobro, još malo što snimam, još 5 minuta. Okej, nešto, neka drugo volimo. Da bude smešno. Idemo. Nemoj mene izabrat. E pa hoću. Nemoj. E pa hoću. Rekao sam ti da bude izabrat. A, pani. Neću. Joj. Predija sam. Ljudi, ima jedno smešno. Ova vozila, da vidite sad svi, vidite. Idemo u ovu tičicu. Ljudi, ako čujete ovo, onda javite se u komentaru. Jej, ide pršina. Javati. I onda se upne kako. Au, joj, Kako mogu da izađeš? joj, pao sam. Pomagaj mi. Ne govori to. Ne govori to. Okej, čovjek snima. Ok, idemo. Dobro, pa. I ljudi, to je to za ovaj klip. Vidimo se u sljedećem. Ćao!